Predstavljen projekat deo je programa Održiva urbana mobilnost u zemljama jugoistočne Evrope koji se realizuje u više zemalja u regionu. Prema rečima Klare Danilović, predstavnice Stalne konferencije gradova i opština, u pitanju je pilot program za gradove Šabac i Pirot. Gradovi će formirati radne timove koji će dobiti stručnu pomoć za izradu plana održive urbane mobilnosti, čija će realizacija unaprediti saobraćaj u gradu i kvalitet života građana. To je jedan dokument koji bi trebao da poboljša ukupnu saobraćajnu situaciju u gradu i na neki način unapredi kvalitet života svih građana Pirota. Mi ćemo pokušati da u saradnji sa predstavnicima gradske uprave i javnih gradskih preduzeća napravimo jednu komisiju, jedan radni tim kojima će pomagati dva stručnjaka koje će delegirati Stalna konferencija gradova i opština. Zadatak tog radnog tima će biti da sagleda ukupnu situaciju u saobraćaju u gradu i da predlože skup mera koje bi promovisale alternativne vidove kretanja, dakle smanjenje korišćenja automobila, smanjenje saobraćajnih gužvi, smanjenje parkiranih automobila na javnim površinama, a korišćenje nekih drugih alternativnih vidova prevoza kao što su bicikli koji se već u gradu Pirotu veliko koriste, ali sada možda na neki bezbedniji način, naravno pešačenje i korišćenje javnog gradskog prevoza. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da će se na ovaj način razviti alternativni vidovi saobraćaja i da je reč o važnom projektu za grad. Mi želimo da razvijemo alternativne načine saobraćaja, dakle da promovišemo i biciklističke staze i svaki drugi alternativni vid saobraćaja i da prilikom izrade plana generalne regulacije bilo kog dela Pirota, izrade projektne dokumentacije naših ulica, imamo na umu kako se to odražava na urbanu održivu mobilnost, što ima za cilj, dakle, i poboljšanje protoka saobraćaja i uvođenje novih načina dolaska do posla ili odlazak sa posla, dolazak do drugih komunikacijskih centara u gradu i ima pozitivan uticaj na klimatske promene. Da vas podsetim da imamo jedan lep projekat u okviru prekogranične saradnje koji sprovodi sportski centar Pirot sa opštinom Vršac, to je uspostavljanje javnih biciklističkih, odnosno uspostavljanje i korišćenje sistema javnih bicikala. Nadam se da će se to realizovati u narednom periodu, što je takođe biti sastavni deo ovog plana. I mislim da ćemo na kraju imati jednu bolju organizaciju saobraćajnih rešenja u Pirotu. Projekat realizuje Stalna konferencija gradova i opština uz podršku Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ. Saradnja opština i gradova o ovoj temi omogući će promovisanje održive urbane mobilnosti, razmenu znanja i iskustava. Planovi održive urbane mobilnosti treba naravno da doprinesu unapređenju kvaliteta života stanovnika gradova. Njih aktivno podstiče Evropska unija, a takođe predstavljaju i veoma važan preduslov za neke buduće investicije. Kod izrade ovih planova veoma je važan interdisciplinarni pristup mobilnosti, što znači takođe i saradnju različitih aktera, sa različitih relevantnih aktera sa različitih nivoa vlasti, iz različitih političkih oblasti, različitih sektora, ali takođe i u saradnji sa građanima, zbog čega je veoma bitno osmisliti dobru komunikacijsku strategiju u celom ovom procesu. Prvi rezultati o izradi plana održive urbane mobilnosti očekuju se septembra prilikom obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti. Planirano je da projekat bude završen 2020. godine.